Što problema imaju MLM-ovi sa proizvodima? Prvo, pođemo od toga da kao po pravilu su skupi proizvodi. Kao po pravilu su toliko skupi proizvodi da morate da dobro naučite svaki proizvod, kako da nekom objasnite da bi on opravdao svoju cenu. Svuda, ali svuda. Ako ste imali neke firme koje su samo se malo kamuflirale sa skupljim proizvodima, one su vrlo kratko takve bile. Evo, najsvežija ta branša, recimo. Ne znam šta oni rade, ali sećam se kad se pojavili ti neki, ne znam, neke kremice, ovo, ono, neki naši bivši počeli to da rade, i znam da je bilo prestupno. A oni su rekli, ne, to ide, nema ti da brineš ovo, ma nema ih nigde, posle pola godina dana nema ih nigde. Ne čujem za nešto. Ovo je turska kozmetika? Ne, branša. Turska kozmetika je jeftinija mnogo. Branš, bronhi, lakše se više. Dobro, znači nemam pojma kako se zove, ali to je to. Znači to je to, definitivno, šta god da uzmete proizvode, to je muka. Drugo, ja sam radio za Loose Skin kad je dolazio u Istočnu Evropu. Znate li koji problem su oni imali posle 6 meseci rada? Ne 6 meseci rada. Posle dva meseca nakon otvaranja tržišta. Oni su počeli da rade negde juli meseca, se ja odlučio, bio je prva prezentacija u hotelu Marriott u Budimpešti, došao je Nathan Dix iz Amerike. I onda smo, negde u avgustu je bio prvi mesec kako sam radio malo zbiljnije, avgust, septembar, oktobar, novembar, januar i u februaru je otvoren magazin. Možete misliti da 5-6 meseci je toliko razvio se promet da su Amerikanci otvorili magazin u Mađarskoj. Posle mesec i po dva dana problem. Oni su za mesec po dva dana prodali toliko robe koliko su oni planirali za prvih 6 meseci. I sad organizovati potpuno neplanirano iznenada tako novu turu iz Amerike, pa carine, pa dozvole, pa ne znam nija šta, pa uopšte poremećaj u proizvodnji u datom momentu, jer jednom je problem, nema robe. I sad ljudima kojima je taman uzleteo posao, sad im pada posao, jer ljudi šize kao kakva je to firma kad nema robe. Umesto da kažu, ej, ljudi, pogledajte, super, kao toliko smo jaki da smo uzdrmali jednu američku firmu koja je tad imala 1,050 milijuna dolara godišnji promet. I opet su ljudi rekli, e, kakva mi je to firma? Ljudi ne zna dete šta je 3 tona. Jel? Znate taj vic? E, tako i ovde, ljudi ne znaju šta je 1,000,000,000 dolara i ne znaju da ne možeš ti da sad tu nešto omalovažavaš firmu koja pravi, postoji 30 godina i pravi 1,000,000,000 dolara godišnji promet. I šesta na svetu, bila je sedma, nema pojma tada. Ne možeš, ali ne, ali to je bilo kao dobar dan. I sad kad neko nešto nas ili vas omalovaži, vi sad tu nešto vređate. Umesto da imate sve ove primere u glavi pa kažeš, slušaj, kakav god da sam, mislite sa Supermen, opet bi bilo, pa gledajte, ima tu i tih filmova sa Supermenima, pa šta pišu, ili ono Novaku Đokoviću što sam napisao članak nedavno, kako je prošao i šta se pričao, jutro su isto nešto pričali danas, kako su ovog Nikolu, kako se zove, ovaj košarkaš, Ivić ili Jokić. Nikola Jokić. Nikola Jokić, ovaj, ne znam, neko neće ove godine u reprezentaciji da igra i drvi, kamenje, ovaki si, i tako dalje. Šta ti sad čovjek pokušao da objasni, imam neki važan ugovor sada, prelaznu na ovo ono, pa ću vjerojatno kasnije ću imati više prilike da igram za prezentaciju i sve. I na kraju krava, kad on se dobije neke grdne pare, on će vjerojatno te grdne pare dobar deo da donese ovamo i tako dalje. Razumete, mislim, ali ne ovo drvni kamen, kakav si, koji si ti sada, pa jeste, je on najbolji košarkaš sve. Razumete? Znači, evo, to su vam neki parametri za vas, ali dajde se vratim vam, znači, vizija tada može. Šta da vam još kažem za viziju, i da vi možete da uradite. Ali morate da se otkačite od toga, a što do sad nismo. Ok, morate se otkačite da umirite svoju savest i da kažete, slušaj, nismo zato što nismo radili kako treba, nismo promenili neke stvari kod sebe, zato što nismo mogli fokus da zadržimo, nismo imali kontinuitet rada, nismo ovo, i sad ću da promenim i sad ću da radim to. Razumete? Znači to morate skloniti, ako to ne možete skloniti, džabe vam ja pričam sada. Džabe vam ja pričam, vi ćete sutra biti demotivisani. Sutra ćete opet biti demotivisani.
Nemojte meni pričati da je teško raditi leti, pa znam da je teško raditi leti. No, ono što najviše ne volite, to je telefoniranje, a to morate raditi tri puta više nego u drugim periodima. Da biste ošto mogli funkcionirati leti. A onda, otprilike kad vas neko odbija, vi kao, fu, dobro je, ne moram jednu vrućinu. Znate? Dobro, super! Se zovete i molite Boga da vas odbije. A da. Znači, ali dobro, a s druge strane, naradio sam se ja leti. Naradio sam se i u prodaji, i direktno, i u mrežnom marketingu. Recimo to leto, taj avgust 2004. godine. Ja sam tad to leto napravio sam negde oko 16-17 hiljada kilometara za mesec dana. Dva puta smo upao auto. Non stop u kolima. Leti. Ko vas pita? To bi bila prilika jer leti su uveli neku nagradnu igru, neke šerove. I sa tim šerovima se mogu osvojiti taj skener zbog čovjek čega sam slomatao u Mađarsku svaki vikend. Da ga donesem i da ga posle vratim. I ko vas pita? Znate koliko bi bila plata prvog meseca u Unoskinu? 4.500 evra. Zbog tih šerova. Prva plata. Znači, krajem jula sam počeo, tad sam dobio ništa, nisam ni radio promet neki, tek sam se uključio. August je bio prvi ceo mesec kad sam radio i u septembru sam za august dobio 4.500 evra. I zaradio skener. Da ne moram više da jurcam po njega. Razumete? Je li bilo toplo tog augusta? Ne, ne. Znači, u subotu odem u neki kraj Mađarske po skener, vratim se nazad, subotu uveče počnem skeniranje, u nedelju, ujutro Subotica, poodne Novi Sad, uveče Beograd. U ponedeljak ujutru u kola, vozi skener nazad za Mađarsku. Gde mi kaže? Tri prezentacije dnevno. Da bih skenirao, jer taj posao bio vezan za taj skener. A s Randy Angelom kad sam pričao, ja mu kažem da radim Pharmanex, on tako počet da radi Angel. I on kaže, znam ljude tamo i ja kažem, dobro, što ti sad misliš da bi sad bilo, da bi nisam ti sad snimao na engleskom, ali to je isto, jel? Ti ili vi. I onda ja ga pitam, dobro, što sad ti misliš da bi ovde, sad je Angel, gel vitamine su bolji od revolucionarne stvari kao što je bio flashni skener. On kaže, teško je za kopiranje. I bio pravo. Bio pravo. Znači, dobra je stvar to što imaju skener, Nuskin. Oni su uspeli od 2004. godine do sada su više nego duplirali promet. Znači, negde su prošle godine, znači imali su pretprošle godine 2,5 milijarde dolara godišnji promet, prošle godine su pali nešto, 2,25 milijarde su imali. Ne znam, imali su neki skandal u Kini tamo nešto nisu radili, neke dozvole su falsifikovali, pa ispalo svašta nešto, pa im to malo srušilo promet. Ali, mislim, direktorica neka tamo za Kinu je nešto zabrljala administrativno i to mi je srušilo promet. Ali, dobri su, jasni su. Pri tome, Angel je prvo napustio, prvo došli su do 180 miliona dolara godišnjeg prometa, Angel, tad je bio i Randy Gage sa njima, i onda neki glavni njihov distributer, gledajte, mreža otišao iz Angela i padne im na negde 30-35 miliona dolara godišnji promet, sa 180. I sad, nedavno, natrčim da pre godine po dana otišao im Randy Gage. Sad rade za neku, ja mislim, brazilsku kompaniju koja pravi neke Fuxion se zove, znači, kao Fusion, ali kao nešto X, tamo su bacili nešto S. I kao on baš objašnjava, ja slušao sam ga sad vremena, objašnjava zašto on sam misli da je to super firma sa super proizvodima i tako dalje, priprema ljude, idemo da osvojimo čitav svet. I on je onda pričao ko je imao problema sa Angelom. Imao problema sa Angelom, što je Angel i za Ameriku nije jeftin proizvod, gel vitamini, ali nije baš nešto da ono, čupaju kosu zbog toga. Ali kaže, dok to stigne do Evrope, pa transport, pa carine, pa sertifikati, pa dozvole lokalne, kaže, toliko poskupi proizvod, a standard mnogo niži. To je potpuno bilo ono bespredmetno, znači, tamo mesečna obaveza da koristite jedan taj set koji u Americi košta 60 dolara, a u Evropi košta 100 evra.
A u Americi 2000 dolara plata, a u Evropi 200-300 dolara plata. Znate? I to je bila muka. To je bila muka. I onda, ne znam, nije ovdje čak i organizuju sad kao lokalnu proizvodnju, pa to... A to jeste, vi možda shvatite da mi sa S-Centu možete imamo taj problem. Mi se u svakoj ekonomiji uglapamo u ono što svakako ljudi kupuju tamo. I uzmete jedan popust od toga i doviđenje. Znači, nemamo problem, možda sa transportom robe, sa ovim imamo da moramo da otvorimo firmu, da organizujemo kancelarije i sve ostalo, ali i oni su morali to organizovati, pa možda čak i u većem obimu, pa i lager, pa skladištenje robe, pa angažovanje kapitala, pa sve to košta. Sve to košta. Razumete, pa pazi na rok trajanja, pa pazi na ovo, pazi na ono, mi ništa to ne moramo da brinemo. Znači, još je veći potencijal, ok? Da vidimo dalje. Znači, vera u sistem da se on može raditi, vera u vas. Vera u vas. Šta vam to, pazite ovako, šta vam ruši veru u sebe? Prethodni neuspesi, tuđi neuspesi, tako? Poređenje sebe sa drugima, neprihvatanje činjenice da u S-Netu funkcioniše franšiza i da koliko god da ste sposobni, ništa vam ne vredi ako ne radite jednostavne stvari koje možda potrebe veliki broj ljudi. Znači, i sad pazite, mi se uvijek vraćamo nazad. Ja sve što vam govorim i što vam prenosim, ja to tako razumem, ja to tako verujem, ja to tako osjećam. I za mene je to logično. Ali problem je što nije za svakog od vas to sad logično. Ne možete složiti, ne možete prihvatiti. E sad, zašto ne možete prihvatiti? Ima i toga, ima i toga. Međutim, zato se mi trudimo i da vas uputimo gde sve možda se uči, šta sve možda se uči i tako dalje. Međutim, ako vi ne vidite u meni nekog ko može da vas nečemu nauči, onda vi dolazite, krećete da se raspravljate sa mnom o tome što sam ja sa vama. Vi biste sad samo da možete, vi biste sad meni napali sa 16.000 argumenta. Razumete? Ali, kako sam ja to onda pre 20 godina prihvatio? Tako što sam verovao, znači, pazite, oni neposredni bliski me nisu nešto mnogo tada inspirisali. Jer vrlo brzo sam ih prevazišao sa količinom rada i informisanosti. I nekako sam želeo da me Helen i Zolta spozoriše tada. Jer svi ispod njega su bili manje posvećeni poslu nego ja. Manje su čitali, manje su radili, manje su imali energije, manje su imali entuzijazma i tako dalje. Ok, i ja sam želeo da me on mentoriše, a on je bio daleko. On je bio daleko, on je bio i jednostavno znao se, znači ne možeš bilo koga da ideš na konsultaciju. Nije bio sam e-mailova, nije dao šansu, koju ja što sam sad dao vama šansu, ajde. Ko hoće da ga mentoriše malo, ali tražim onda izveštaje i kad ti kažem meni je to menjanje, onda to ili ako ne možeš menjanje, onda ne više ne bi pita šta da radi. Razumete? I onda nisam mogao to da dočekam i šta sam radio? Učio sam isključivo iz sistema. Isključivo sa audiokaseta iz knjiga. Isključivo! A čije su bile audiokasete i knjige? Najboljih prodavaca, najboljih predavača, najboljih networkera. I to sam non stop slušao i naravno pravio greške, ispravljao, borio se samim sobom kao što se vi borite i tako dalje. Ali kod mene nije bilo nešto mnogo sad prostora za raspravu sa tim nekim. Ajde je bilo džabe mi kad sam ga slušao i sam ga čitam. Razumete? A ja sam čitao, ja sam se borio, ja sam čitao Toma Hopkinsa, koji je pričao o prodaji nekretnina i čitao sam Zig Ziglara koji je pričao o prodaji posuđa i tražio sam način kako da to prebacim u prodaju poslovne mogućnosti, kako da prebacim u prodaju usisivača i tako dalje. Znači, ja sam se trudio, ne da se sad borim protiv njega, ja sam se trudio da prihvatim to njegovo iskustvo i nekako sam ga i osjećao, nekako sam bio otvoren, nekako sam osjećao težinu toga što slušam.
A ono što ja vama pričam sada i ono što sam pričao zadnjih 20 godina, ja vam 90% pričam stvari koje sam naučio i 10% stvari koje sam eventualno malo doterao, razradio, jer ipak je to neko iskustvo, ipak je to neko vreme. Ipak je to u tom procesu prilagođavanja sam hteo, ne hteo, nekad nešto morao da izmenim, pa vidio da ipak funkcioniše i tako, i možda čak i bolje od onog drugog, i to je to. Okej, okay. Znači 90% stvari sam, pazite ovako, ono materijala što ima na internetu, naši besplatni po ovome, to, evo neki dan, ja vas molim da uzmete da malo nespretno od crki nazvao to tako i zato. Ovaj, ne znam da li ste to baš najbolji... Može da se promeni. Da, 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 to baš najbolji nad, ali nemoj sada, to tako i zato, dok ljudi sad nađu, pa preslušaju. Ovaj, dosta stvari, to je neki subotni trening bio. Dosta dobrih stvari sam tu obradio koje vam trebaju. Onda našli smo i gde je ono za 29 izvora preporuka od Rea Hingdona. Zove se Probudi diva u sebi 1. Okej, okay. Znači to me neko pitao kao, eto opet ne znamo, mada od tih 29, ja bih vam uvek preporučio produbljivanje mreže i uzimanje preporuka i kvalifikovanje tih preporuka, uvek bih samo to preporučio, ali mi se sviđa upoznavanje ljudi na grupama, znači na raznim mestima gde se upoznaju ljudi, preduzetnici, nema pojma ako se bavite nečim drugim, još ako se bavite slikarima, pa se skupljaju slikari, idite tamo, ako se skupljaju, ste nekad se bavili folklorom, pa se skupljaju folkloraši, idite tamo malo. Znači razni događaj gde se ljudi skupljaju i tamo samo razmenite telefonom, poznajte se ljudski, pa nekad jednog dana pokrenite taj kontakt da startujete za posao. Okej. Okay. Ali idite na to da pravite kvalitetne ljudske kontakte, jer je to generalno dobra stvar za život. Ok? Znači, pročitajte te stvari. Pročitajte stvari. Šta vera u sebe? Znači, vera u sebe. Što jednostavnije budete to radili? Što jednostavnije budete to radili? Što više budete verovali u sistem? Ljudi, možda mi ne govorimo dovoljno na našim prezentacijama i seminarima sistem, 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 nemoj inovirati. A možda neko od vas, odnosno znam sigurno da mnogi od vas su ovde inovirali stvari. I stalno sam vam objašnjavao, možda su vaši slajdovi bolji. Razumete? Ali vi sad promenom jednog slajda šaljete poruku etar. Može da se inovira sistem. Čak se ja baš osjećam cool što sam inovirao sistem. Što ne radim po prezentaciji koju je Robert nama dao. Razumete? I u tog momenta vi šaljete poruku svima, možete da me ne slušate. Što nekad je dobro, pošto upravo ste vi počeli da radite pogrešno. Razumete? Imate želju da sad napravite ovo pa ono. Ali što je sličnije? Što je unificiranije, to je lakše raditi. I sad imate alat knjigu. I sad vam kažem još jednu stvar. Treba da napravimo, sad je toliko jednostavno kad vam budem rekao, ali očigledno mi je trebalo vremena da to shvatim. Ja se sve razmišljam da li pravimo sad za info materijale CD-ove ili USB-ove ili šta da radimo. Ne valja ni jedno ni drugo. USB-ove su preskupi još. A CD-ovi sve češće računari nemaju, ja nemam, tu imam samo ekstern i čitat CD-a, odnosno DVD-a, nemam, sve sa USB-ovim radim, SSD diskove stavljam kao paralelni od hard diska da bi ubrzao operativni sistem i tako dalje. A svi imaju internet i svi bi nešto da googlaju, e pa ne dajte im da googlaju. Nek ćemo da napravimo neki sajt, ne znam, infomaterijal.com, i na to ćemo staviti te najvažnije stvari, linkove, tekstove, sve što treba, i onda kad nekom date knjigu i kaže idi na internet i tamo staviš ono infomaterijal, link. I kaže idi ovo ovde, preslušaj sve i stavimo toliko materijala da ne bude previše, ali da bude tamo dovoljno da čak i najluđi, ako pogleda sve do kraja, neće mu na pamet više pasti da googlaš to. Ok, ne moram da lupam u glavu i da li se zaboravio to tamo, ni da li nisi koliko košta, nego ćemo samo staviti tamo. I onda mogu i svaka grupa za sebe da ima neki svoj. Ako se nekom ne sviđa raspored i htio bi se nešto drugo da stavio u njih materijal. Misliš, može da inovira?
vidi ovako. Slušajte, ljudi, ali jedva čekam da ponovo obradiš Nikolom ono Serko, Anđelko i Pandurko. Jer vidim da se svađaš sa sobom. Vidim da imaš problem, da se uzrujavaš. Ljudi, ne može se sve ukalupiti. Ok? Ne može se sve ukalupiti. Pri tome, nije problem u tome što ste vidjeli nešto, recimo, promeniti infomaterijal. Nije problem. Problem je veći kada hoćete promeniti prezentaciju. A još veći problem je kada ta prezentacija posle izvestog vremena više ne liči ni ništa. Ok. Tako da, infomaterijal, ja ne bih, slušajte, ja stalo imam, znaš, a dobro te zašto sad ne narediš ljudima da to uradimo. Prvo i pre svega imali smo problem sa štampanjem. Jer do sad nije bila ova opcija preko interneta, nego to moralo da se oštampa i to je zahtevalo veliku količinu naručenu, a onda ljudi upravo tako neko bi da inovira pa neće da kupi to što sam već oštampao i tako dalje. I onda ja bez veze bacim pare, a prvo treba uložiti velike pare, bez toga neka normalna cena i tako dalje. Međutim, nije problem ni to, problem je samo idite, napravite dovoljan broj razgovora. Razumete? Znači, završite vi vaš deo posla, pustite vi sad te neke detalje, da li to ovako i onako. Na kraju kraja mi se opet sad vraćamo na to, da li vi hoćete sa mnom da se raspravljate oko toga da li treba ovako i onako da radite, ili verujete da ja mogu da vas naučim. Razumete? Ja bih na vašem mjestu radio sve onako kako ja radim. Znači, sam ja taj put prošao već. I to na ovim prostorima. I to možda čak i u nekim težim uslovima. A mnogi od vas nisu prošli, znači, dok ne znate šta je to što ne radite dovoljno dobro, dotle što manje menjajte, što manje razmišljajte, što manje analizirajte, što manje inovirajte, što manje predlažite. Jer ja sad nisam rekao, ej, pravite svoje podsajtove. Ja nisam to rekao, ja sam samo znao, znajući vas, pravit ćete ih. Pa neću da ulazim u konflikt stalo s ljudima oko toga. A neću da mu ulazite u konflikt zašto ne zabrani. Ne može u MLM-u se zabrani. U MLM-u se edukuje, utiče na ljude, objašnjava, pa ili je shvatio ili nije shvatio. Razumete? Dakle, vera u sebe da se može. I sad imamo drugi problem, vera u druge. Znači, ako ne priznate sebi da ste pravili greške, da niste imali kontinuitet rada, da ste nekad napravili grupe pa sa svojom ličnošću i ponašanjem rasprali grupe itd. Znači, ako to ne prihvatite i onda kažete, aha, čekaj, ja nisam baš tako nesposoban, pa mi ne ide. Pa vidi onda ona, ne znam, nija Željka isto obrazovana, pametna, sve, pa ne ide njoj, pa Nemanja vidi magister prava, pa ne ide njoj, pa ne znam, nija Goca tamo isto radi, ne znam, drži stalno četvrtkom trening jutarnji, pa vidiš ne ide ni joj baš kako treba i tako dalje. I onda sad sreteš nekog prosječnog i onda pomisliš, gde ću njega sad? Gde ću njega? Pri tome, pošto u ovoj knjizi Go for No govore o, imate koeficijente inteligencije, je li tako? IQ, a oni su rekli da mnogo bitnije je dobro imati emocionalnu inteligenciju, a oni su to nazvali NQ, znači koeficijent neova, ili prihvatanja neova, ne znam kako sad da prevedemo. I onda kažu da vrlo često ljudi sa visokim koeficijentom inteligencije upravo u životu ili u poslu, u preduzetništvu ne uspeju. I vrlo često, kao već je poslovica, da neko s visokom inteligencijom nema para. Kaže, možda upravo zato što ti veća inteligencija, to više potencijalnih opasnosti vidiš. I onda ne kreneš ništa da radiš, jer kao, i onako neće uspeti. A onda ako imaš malo manji stepen inteligencije ili malo manje gledaš unapred, onda recimo ne gledaš, nego ideš, radiš, pa uradiš na kraju i nisi imao taj strah. Onda je tamo već vidio 100 problema koje tebi se nisu desili i nije ni krenuo da radi. Molim? Tako je. S druge strane, da vam kažem nešto, ja sam ekstreman primjer nekoga ko gleda da predvidi probleme. Pogotovo kod dece.
Znači ja, znači meni posao sa što me otpadne, razumeš ovo malo što imam, kad vidim moja deca sa šta radi, često govorim da samo ih Bog čuva. Znači samo ih Bog čuva jer čovjek ne može ih sačuva. Znači ne može da ih sačuva čovjek, samo ih Bog čuva. Šta rade, koja je to opasnost, uče dete, metar iza moje žene u bazenu, sam se nije udavilo, jer uporno ide u dublje i već počne da gubi vazduh i da ja nisam video i rekao Marini ne može da dotaknem do i ona se okrenula i drži Davida u ruci. I on se već zakašljao i sve, ali ništa, i sve se plašim da ne dobije strah od vode, mislim, ali pre toga, 10 minuta pre toga, hoćemo ove mišiće da navučemo Davidu, on se nešto buni, ja ne znam koliko smo se mi tu sad kao nešto na teze, da je to 15 sekundi ili 25 sekundi, imam pojma. Dignem glavu, gde je Ljolja, nema Ljolja. Dignem glavu, slučajno on izlazi napolje iz bazena, pa ga prepoznam, ide po loptu, ali 10 metara daleko. Sva sreća na plići kraj, da je otišao u dublji kraj, šta? 20-25 sekundi. Ne tu pošto kao džabe, ne vidite ga. Robert, pisija ti. A? Ja vam. Razumete? Znači, slušajte, ali pokušavam da vidim. Znači, gledam u stoji, sedi i jede, tu mu blizu čaša, staklena. Ja već vidim, znači, zablentat će se i gurnut će čašu. Znači, gledam u napred. Na moru trči parking i podinut ovako beton 20 cm, tako široko. I moj Ljolja na to i trč po tome. Ja 20 metara daleko na terasi gledam, Marina tamo juri Davida prema parkingu, na 5 metara od njega. Ja ako sad ako viknem, okrenut će se odmah i pašće. Toliko je usko, a trči po tome. A znam ga šta radi povremeno kad trči, počne da blene okolo. Nekad skroz mu nazad blene i treste u nešto. Razumete? Šta sad da radim, znači sad samo čekam. I gledam da će se Marina okrenuti ili nešto. I sad puštam, ne mogu 30 metra, ne mogu ništa dovedati. I on, naravno, pogleda u Marinu, naravno promaši ovo i za 5 cm promaši glavom taj zid. Ja vam samo kažem, samo Bog iščuva. I samo sam mogu da se zahvalim Bogu što ga ponovo začuvao i idem dalje. Ali pokušavam da predvidim koliko god mogu. Posle uvaci pa im pokuci malo i deliš kako mogu. Slušajte, isto tako i u poslu, pokušavam. I naravno što više prolazi vreme, sve sam efikasniji. Ali to ne može da me blokira. Okej, znači imam uvek dovoljno jake one druge argumente da sve prepreke koje uspem da predvidim i mogu samo pomoći da manje imam problema koje nisam predvideo. I znam da će se pojaviti neki koje nisam predvideo. A možda neke od ove koje sam predvideo se neće pojaviti i ja ću biti sretan da ću za kraće vreme da završim što sam hteo. Što se nikad ne dešava, naravno. Razumete? Ali vi nađite sebi koje su to blokade i šta radite sa sobom. Jer može se. Može se. Okej, i lakše je brzo nego sporo. Lakše je brzo nego sporo. Budite lenji i mudri. Okej. Znači, vera u drugi, neophodno, slušajte, vi morate vidjeti u drugim ljudima, ali da biste vidjeli drugim ljudima potencijal za mrežni marketing, vi morate nekako da vidite to mogu da se promeni, jer svako će morati da se promeni na putu ka uspehu mrežnog marketinga. Znači, morate, uglavnom ćete vi biti prepreke. I sklonite se više sebi s puta. Razumete? Sklonite se više sebi s puta. Da biste verovali da taj neko može da uradi, vi morate videti, ali nekad nacrtajte te druge kontakte sebi u glavi. Nacrtajte, zamislite tih 50 ljudi koje oni poznaju, koji niko se možda neće uključiti. A svako od njih će dati možda još po 5 preporuka u prosjeku, to je 250 ljudi iza. Možda se niko od njih neće uključiti. Možda svakog od njih treba da pitati, jel da ti nećeš da zaradiš dodatnih 200.000 eura? Jel da nećeš? A? I onda kaže neku, pa da znaš da bih ih hteo. Koliko treba da radim za to? A ti mu kažeš godinu i po dana po 8 sati dnevno. On kaže, pa ne, neću. Ima veze, super, hvala ti, dobio sam još jedan, ne idem dalje. Razumete? Ok. Znači, pronalaženje motiva drugih ljudi koje ovi ne znaju. Morate da se uvežbate u tome. Mi se sad vraćamo nazad. Vama ne nedostaje više za uspeh u SCNet-u, što se tiče poznavanja SCNet-a. Nedostaju vama
partnerske firme, nedostaju vama Mastercard kartice. Ne, vama nedostaje kvalitetan rad sa ljudima. Vama nedostaje da uradite na sebi što treba da uradite. Vama nedostaje da uzmete, da sistem ovaj proučite i da vidite, se napregnete kako taj sistem koji sam tamo napisao, kako god sam najbolje što mogu napisati, i da svi napregnete i to neko primenite na sebi. I da samo to bude pitanje kako mogu da primenim ovo, a ne kako mogu da izmenim ovo. Ok. Znači, uvežbajte se da razmišljate drugim ljudima, da pronalazite njihove motive. E sad, sledeća važna stvar, naviknuti se na odbijanje. Definitivno treba se naviknuti na odbijanje. Treba da promenite neku svoju paradigmu. I sad ću malo da vam neke stvari iz ove knjige ponovo prenesem, mislim da su jako važne. Mada pre što pređemo na to, obećao sam da ću te najvažnije stvari koje sam naletio u školi govorio ljudima da prenesem sada i vama. To je to prvog časa. Naravno, mi smo tamo dosta radili, ono da kažem, da smo 10 dana po 4-5 sati. Znači, nema šanse sve da vam prenesemo što tamo bilo, ali eto nešto od najvažnijih stvari ćemo vam preneti. Mnogo je bitno da dovedete sebe u ravnotežu. Ok, mnogo je bitno da ne osjećate ogorčenost. Znači, zbog situacije u kojoj ste dospeli, zbog problema.